Da li znate šta je digitalno nasilje? Da li znate ko su predatori? Da li razgovarate sa svojom decom o opasnostima koje vrebaju na društvenim mrežama? Da li znate kome treba da se obratite za pomoć ukoliko se ne osjećate bezbedno na internetu? Na ova i slična pitanja pokušali smo da nađemo odgovore u novoj emisiji serijala Koliko košta bezbednost dece na internetu. Na redu je šesta emisija serijala Koliko košta bezbednost dece na internetu. Široka je tema u pitanju, a mi smo već mnogo toga do sada ispričali i nadamo se da vam je bilo od koristi. Na samom početku podsjetit ćemo se ukratko o čemu smo to govorili u prethodnoj petoj emisiji. U petoj emisiji imali smo priliku da na temu digitalnog nasilja razgovaramo sa Tanjom Panić, psihologom iz Psihološkog centra 3. Tema pete emisije bile su posljedice digitalnog nasilja, zatim metode koje se koriste u radu sa žrtvama sajber nasilja, a našu sagovornicu pitali smo i koliko nas kao društvo danas košta bezbednost dece na internetu i evo šta nam je odgovorila. Bezbednost dece na internetu nema cenu, ali ne košta mnogo. Košta nas vremena, košta nas pažnje koju treba da posvećujemo svojim bliskim osobama, jer, nažalost, deca i provode vreme na internetu zato što nemaju u realnom prostoru dovoljno pažnje. Boravak na internetu zadovoljava čitav niz primarnih potreba koje mi imamo u životu. Između ostalog, to je potreba za bliskošću, potreba za socijalnom satisfakcijom, za samopotvrđivanjem. Sve je to nešto što je nekada postojalo u realnom prostoru, a pojavom digitalnih medija se preselilo u virtualni prostor, ali u većoj meri nego što bi to trebalo. U ovoj šestoj emisiji pričat ćemo o Danu bezbednog interneta. Iako se ovaj važan datum obeležava 2. februara, podjednako je važno da o bezbednom internetu govorimo svaki dan. Svake godine udružuje se 180 zemalja sveta kako bi podigle svest o opasnostima i izazovima korišćenja interneta, posebno za decu i mlade. I Vlada Republike Srbije uzima svoje učešće u globalnom obeležavanju Dana bezbednog interneta zajedno sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj, organizacijom Propulson i Dečijim fondom Ujedinjenih nacija. Prema podacima istraživanja programa Nova pismenost, 81% mladih se informiše putem društvenih mreža, dok je 55% dece uzrasta od 12 do 18 godina u nekom momentu doživelo neprijatnost na internetu. Od početka rada Nacionalnom kontakt centru za bezbednost dece na internetu stiglo je 6304 prijave, od kojih se čak 548 prijava odnosi na vršnjačko nasilje putem interneta među đacima osnovnih škola. Kontakt centar održao je 532 prezentacije za decu i roditelje o bezbednosti dece na internetu u 201 osnovnoj školi i srednjoj školi u Srbiji. Podsećamo vas da bilo koju vrstu nasilja možete prijaviti na adresi www.cuvamte.gov.rs ili putem telefona na broj 192 ili 19833. A sa tim u vezi, u nastavku emisije pogledajte video koji smo preuzeli sa Nacionalne platforme za prevenciju nasilja koja uključuje decu. Obrati pažnju. Važno je. Sve je dobro. Prihvatili su me svi. Lepo se družimo. Da. A misliš neće shvatiti da je lažan profil? Ma kakvi, nema šanse. Šta se dešava? Čiji je ovaj telefon? Obrati pažnju! Može i drugačije. Ne mora ovako. Rekla da ga mlade i...
Obratite pažnju! Potražite pomoć! Niste sami! Iako se Dan bezbednog interneta obeležava svake godine 2. februara, verujem da će se mnogi od vas složiti da internet treba da bude bezbedan svakog dana. Ovom važnom temom bavi se i Igor Jurić iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu, koji je nakon održane tribine u Sremskoj Mitrovici rekao da su podaci zabrinjavajući i da roditelji i celokupno društvo imaju pune ruke posla. Ono što vam ja mogu reći, izneo bi nekoliko od statističkih podataka, dakle neki od najvažnijih, radi se o istraživanju naših partnerskih organizacija, tačnije partnerske organizacije Centra za nestalu i zlostavljenu decu iz Hrvatske, i mi radimo isto istraživanje u Srbiji, upravo sutra započinjemo isto. Ono što se dešava u Hrvatskoj i globalno u Evropi, ono što vam mogu reći da je 94% dece srednjoškolskog uzrasta dobilo određene poruke ili sadržaj putem društvenih mreža, a gde postoji određena seksualna konotacija. Takođe, ono što je još zanimljivo, da gotovo 40% dece ima dva ili više profila na društvenim mrežama. To je jedan jako zanimljiv podatak i pitanje za sve nas, zašto u stvari dece imaju više profila. I ono što je jedan, čini mi se, najzabrinjavajući podatak je upravo to da 14% dece je primilo ili slalo svoje poruke, to je svoje fotografije i video zapise gde su bili obnaženi i gde su radili određene radnje. I 5% te dece od tih 14% je bilo uslovljeno. Dakle, oni su bili ili ucenjeni ili uslovljeni. Moram vam reći da je upravo ta ucena danas najveći problem žrtava sa kojima se deca susreću u tom nekom virtualnom svetu, i to je generalno stvar na kojoj moramo poraditi. Jurić je rekao da su ovakve radionice korisne i za decu, ali i za roditelje. Danas će roditelji upravo čuti načine kako se dolazi do dece, kroz vrlo žive primere ćemo razgovarati o tome, vidjet će i nekoliko novih saveta, to jest ono što smo mi iz našeg centra za nestalu i zlostavljanu decu, sa čim se susrećemo redovno, i ono što vam ja mogu reći da će svaki roditelj odavde sigurno izaći sa jednom mišlju da li radi dovoljno za svoje dete. Tako da se ja zahvaljujem i ovog puta opštini, Skupštini opštine grada Sremske Mitrovice, što su prepoznali koliko je važan ovaj problem, i nadam se da će ova naša saradnja, koja je do sada zaista bila na jednom izuzetnom nivou, da će se nastaviti zarad dobrobiti pre svega dece, ali i njihovih roditelja. Jurić je ocenio i to da je uloga medija u borbi za bezbedan internet veoma velika. Mislim da sad nas čeka jedan zaista težak period da se povrati ta neka svest, da dignemo svest pogotovo kod dece na još više nivo, i mislim da nas čeka sve nas. Pritom mislim na vas medije, mislim na škole, znači samu policiju i druge ustanove, moramo poraditi mnogo više da upravo zločini koji se danas dešavaju, a koji je počeo na samom internetu i na društvenim mrežama, da svedemo na potpuni minimum. I kao što smo malo čas napomenuli, uloga medija je veoma važna kada govorimo o bezbednom korišćenju interneta. Zašto? Zato što je više nego ikada potrebno govoriti o ovoj temi. Prema podacima UNICEF-a, učenici provode na internetu u proseku više od 3 sata dnevno, najstariji i do 4,5 sata, dok 2/3 njih vikendom provodi između 4 i 7 sati. Pa to je otprilike kao nečije prosečno radno vreme. Internet se primarno koristi za zabavu i komuniciranje sa drugim ljudima. Više od 2/3 dece i mladih ima profil na nekoj društvenoj mreži ili platformi za igranje video igrica.
Od toga njih uzrasta od 9 do 10 godina je 41%, kao i 72% njih uzrasta od 11 do 12 godina kažu da imaju profil, iako je minimalna starosna granica propisana od strane društvenih mreža obično 13 godina. Svaki treći učenik tokom poslednjih godinu dana doživeo je neko uznemirujuće iskustvo na internetu. Broj dece koja su često doživljavala uznemirujuće iskustva najveći je u uzrasnoj grupi od 13 do 14 godina. U takvim situacijama, prema istraživanju UNICEF-a, skoro četvrtina učenika nije razgovarala ni sa kim o svom problemu, ignorisala je problem misleći da će nestati sam od sebe ili je pak zatvorila prozor ili aplikaciju, a skoro trećina blokirala je osobu koja je uznemirava. Najveći broj učenika koji je razgovarao o uznemirujućem iskustvu razgovarao je sa prijateljem ili prijateljicom slične starosne dobi. 31% kažu da su razgovarali sa roditeljem ili starateljem, a veoma mali procenat, 3%, razgovarao je sa učiteljima ili nastavnicima. Digitalno vršnjačko nasilje doživelo je 16% učenika, dok je 15% doživelo nasilje u interakciji uživo. Učenici znatno češće priznaju da su bili žrtve nego da su sami vršili digitalno nasilje. Zašto je danas važnije nego ikad govoriti o bezbednom korišćenju interneta i zbog čega su mediji izuzetno važni u svemu tome, pitali smo novinarku Vesnu Samarđiju. Iz novinarskog ugla o ovoj temi je jako važno razgovarati, ne samo za mlade, nego za sve generacije. Zato što mogu slobodno da kažem da ta neka digitalna pismenost baš i nije na nekom visokom nivou i ljudi ne znaju da čitaju poruke onako kako treba, pod broj 1, pod broj 2 nemaju predstavu o tome šta sve može da se uradi samo sa jednom fotografijom ili samo sa jednom porukom ili samo sa jednim videosnimkom. Zašto nemaju predstavu? Zato što nisu čuli možda za takve slučajeve ili im to deluje, to se dešava tamo nekome, to se ne dešava nama ili to se dešava u Americi, toga nema kod nas. Naravno da to sve nije tačno, sve to ima i kod nas i zato je važno da mediji o tome pričaju. Važno je da upozoravaju na opasnosti koje postoje. Važno je da ti sadržaji budu prilagođeni i interesantni onima kojima su namenjeni. Važno je da ljudi budu upoznati kakve sve opasnosti vrebaju, baš zato da ne bi zapali u te neprilike. Tu postoje razni problemi kada je u pitanju korišćenje interneta i od krađe podataka i od krađe sa bankovnih računa i od pretnji, razgovora, saznavanja nekih informacija, praćenja i tako dalje. Znači, o telefoni i mobilni aparati mnogo informacija o nama sakupljaju, čak nekad i mi sami ne znamo šta se prihvatimo tamo kada kažemo I agree, odnosno slažem se sa uslovima korišćenja neke aplikacije. Dakle, danas aplikacije mnogo podataka o nama skupljaju. Mislim da polovinu, kada bismo stvarno razmislili koje podatke želimo nekome da damo, polovinu aplikacija ne bismo ni koristili. Google ima veliku količinu informacija o nama, ali mislim da baš zato nije poenta da se te aplikacije ne koriste, nego je poenta povećanja nivoa svesti kod ljudi, kako da koriste te aplikacije, šta da otkače tamo, kako da se ponašaju u tim aplikacijama, šta je dozvoljeno, a šta može biti zloupotrebljeno. Dakle, borba za bezbedan internet je zadatak svih nas. Neke savete kako da bezbedno koristite internet čuli ste u prethodnim emisijama, ali nije na odmet da ih ponovimo. Ono što nikako ne smete da radite je da ne odajete lične informacije o sebi, svojoj porodici ili prijateljima. Pod tim se podrazumeva ime, prezime, adresa, brojevi telefona, ime i lokacija škole ili svoje aktivnosti i kretanja u toku dana. Iako vam možda zastrašujuće zvuči, sigurno postoje ljudi koji prate takve informacije i na osnovu njih stvaraju plan. Zato dobro vodite računa o tome šta govorite i nikada ne otkrivajte lične podatke. Budite ljubazni uvek, ne radite ništa čime bi mogli da povredite ili ugrozite druge. Blokirajte neželjene poruke. Nikada ne otkrivajte svoju lozinku. Ne pristajte na sastanak sa osobom koju ste upoznali na internetu, a da prethodno o tome ne obavestite roditelje ili neku stariju osobu. Ne šaljite svoje slike.
Bilo je to sve za danas. Nadamo se da vam je bilo od koristi ono što smo pripremili. U narednoj, sedmoj emisiji, sagovornici su nam bili novinari i glavni i odgovorni urednici različitih medija. Sa njima smo razgovarali o tome zašto je bezbedan internet važna tema i mnogo zanimljivih odgovora smo čuli. Pozdravljamo vas do sledeće subote.